Ajde se otvorite Biblije u drugoj Petrovoj, u drugoj glavi. Znači, druga Petrova, druga glava. I prošle nedelje smo krenuli, znači, ovu novu poslanicu u Novom Zavetu. I u drugoj Petrovoj Petar upozorava hrišćane i govori im o lažnom učenju. Jel da, govori im da je to nešto što je realna pretnja i uvek je bila. Zanimljivo, mislimo da je to nešto novo, međutim, ovo je pisano, jel da, znači nije ni 100. godine nove ere, i već imaš poslanicu koja apsolutno govori protiv lažnog učenja, protiv lažnih učitelja, protiv lažnih proroka, i to je, znači da razumemo, to je poslanica druge Petrove, poenta je to. Tako da videli smo prošle nedelje neki uvod, i vidjeli smo da Petar govori da u Isusu imamo sve što nam je potrebno za život tu na zemlji i za život na nebu sa Bogom. Imamo u Isusu sve što nam treba da živimo ovaj život, a isto tako da živimo duhovan život. Petar hoće da kaže, ako imaš Isusa u životu, to ti je dovoljno. To je dosta. I to ti je najvažnije da imaš. Sve ostalo nije toliko bitno. Nije bitno ništa, toliko koliko bitno imaš Isusa u životu, jer kad imaš njega, u njemu, sa njim dobijaš sve što ti je neophodno za život, tu na zemlji i duhovan život sa Bogom. I onda nakon toga smo videli kako Petar kaže da mu ne je dosadno, niti će mu ikad biti dosadno, da ih podsjeća da nešto što je najbitnije i kaže kad i umrem, ono što hoću je da imate ovo i da ne zaboravite, a to je da mi vam nismo rekli nešto izmišljeno, znači ovo nije neka priča koju smo mudro izmislili, nego smo videli Isusovu slavu. Mi smo svedoci tome i pored toga imate proroke koji u Starom Zavetu govore o Isusu, tako da to što se desilo potvrđuju proroci, pošto se u Isusu ispunjava sve to, i mi smo videli to, znači fizički. Bili smo tamo sa Isusom, videli smo njegovu slavu i mi vam kažemo dosta je Isus. Ništa vam drugo ne treba u životu. Tako da ako vam dođu lažni učitelji, govore vam nije dosta Isus, pošto obično poenta lažnog učenja je to, ne? To je lepo Isus, sve to super, ali još nešto dodaje. Ne, ako imaš Isusa imaš sve. U njemu dobiješ paket za život i paket za spasenje. E sada, druga glava, nastavljamo sa tim, sa tom temom, lažna učenja, i tu je, ako mogu da kažem, druga glava je srž onoga što govori on, to je ono meso. Imaš hamburger, imaš hleb, i baciš hleb, i imaš meso, to je to. Imam prijatelj koji je jednom jeo hamburger tako što je, znači, uzeo je hleb, bacio je hleb, i imao se dva hleba, stavio još dva parčeta mesa. Ozbiljno. I uzeo salatu i zapukao je u salatu, zato što je hteo da bude zdrava hrana. I onda je tri komada mesa. Uglavnom, ovo je meso. U drugoj glavi imaš puno stvari, to je srž onoga što hoće da im kaže što se tiče lažnog učenja. I nama bitno da znamo, pošto danas u ovom svetu kom živimo, toliko ima lažnog učenja, toliko ima izvitoperenih stvari da je to jednostavno neverovatno. Neverovatne. Koje nebuloze ljudi pakuju kao hrišćanstvo je ono, ja nemam reči, ozbiljno. Znači svaki put sam, svake godine se iznenadim. Kao, ne mogu da verujem. Ali nama je bitno. Tako da uglavnom, u drugoj glavi danas kad budemo čitali, možda nema toliko puno stvari što se tiče tvog nekog, naš, nekog praktičnog života, više je upozorenje, ali Biblija nas upozorava mene i tebe, tako da danas čisto slušamo upozorenje, da se čuvamo od nečega što je lažno. Bitno je. Tako da kaže ovako, a beše i lažnih proroka, to je prvi stih u drugoj glavi, u narodu, kao što će među vama biti lažnih učitelja, koji će uneti jeresi pogibli, i odricat će se gospodara koji ih iskupi i dovodit će sebi naglu pogibao. I mnogi će doći u njihovim nečistotama kojima će se huliti na put istine i u lakomstvu lovit će vas izmišljajući reči. Njihov duh
njihov sud odavno ne docne, ne kasne i pogibao njihova nedrema. Znači, završili smo prvu glavu gde Petar govori o tome da imate proročanstvo koje govori Isusu. I onda se nadovezuje na tu misao. Kaže, u Starom Zavetu su bili proroci, ali bilo je i lažnih proroka. Ljudi koji su govorili da prorokuju Bože ime, da ih je Bog inspirisao, ali su govorili nešto što nije došlo od Boga. I uglavnom, ono što je dobro da u Starom Zavetu to se jako lako rešavalo. I bilo bi dobro da živimo što tiče tih stvari u Starom Zavetu, pošto nekad meni to na srcu da uradim, ali ne živimo po Starom Zavetu. U Starom Zavetu, ako je prorok, prorokovo laž. I dokazalo se da ono što je rekao nije Bog inspirisao, pošto se nije desilo. Ili ako bi rekao nešto je desilo se, ali odlači narod ka lažnim bogovima, u Starom Zavetu Bog je rekao Izraelcima, uzmite kamenje i ubijte ga. Kao, i gotovo. Znači, taj lažni prorok ima jedan rok trajanja i kad se otkrilo, razumeš šta radi, završilo se. Tako što su mu stavili grob i to je kraj. Mnogo dobra tehnika. Ja bih nekad vodio to danas realno tako. Ali danas drugačije. U Bibliji to danas nemamo, znaš, ne ubijamo nikoga. Jel da? Ja kažem zbog toga što ja nekad, znaš, kada vidiš ljude koji su lažni, koji naprave štetu crkvi, naprave štetu životima i porodicama, moja reakcija je da bi da ih ubijem. Razumeš? Ali to nema, to je Stari Zavet. Znači imamo uputstvo, upoznajemo uputstvo, upoznajemo Bibliju, se mi čuvamo da možda prepoznamo to, pošto nema, nije naša kazna. Znaš, nismo mi oni koji sudimo. Tako da ovde kaže kako je bilo lažnih učitelja, lažnih proroka, tako, među vama, kaže, ima lažnih učitelja. Znači, neki koji govore nešto, ali apsolutno nema veze sa Bogom. Znači, govorimo o lažnim učiteljima. Danas ih ima bezbroj. U hrišćanstvu ih ima nebrojeno. To je poenta da kažu su hrišćani. Ako kaže da nije hrišćanin, onda ti je svejedno. Kažu su hrišćani, znači, unutra su, kao što su proroci bili, navodno, deo sistema Izraela. Jel da, mi govorimo u Božje ime, a totalno su inspirisani nečim drugim. E sad gledamo, učimo inspiraciju njihovu, učimo šta je tamo dublje. I kaže da će oni da, koji će se i među vama stvoriti, i ovo je za nas isto, i među nama bilo je i bit će. Zašto to je tako? Nažalost je tako. Gde god imaš nešto što je normalno, bit će onoga što nije normalno. I to je tako uvek bilo, tako će uvek i biti. Ja se iznenadio kad sam to otkrio hrišćanstvo, ja sam mislio da je hrišćanstvo, znaš, uđeš unutra i sve je savršeno. Znaš, i onda vidiš da kao, ne. Isus je rekao nešto tako zanimljivo kada je govorio o carstvu Božijem. Rekao je da je carstvo Božije kao gruščino zrno koje zasadiš, jel da, izrasta i pretvori se u drvo i na tom drvu se sjate ptice. Šta to znači? Ili carstvo Božije kao žena koja uzme hleb i napravi jednu smesu, znaš, i naraste zbog toga što ima kvasca u sebi. To su negativni primeri, parabole koje Isus daje u Novom Zavetu i govori stvarno o tome šta crkva jeste danas. Govorimo carstvo Božije na nebu, carstvo Božije u tvom srcu i carstvo Božije u crkvi. Ali naraste i dođu mnoge ptice. Ptice koje kradu seme. Ako sećaš, baciš seme i seme padne pored puta i dođe ptica, pojede seme. To je isto parabola koju Isus... Znači, u svojim pričama ptica su negativne, isto tako i kvasci negativan primer. I to je tako, razumeš. Danas kad pogledaš crkvu ili pogledaš istoriju crkve, koliko džubreta ima? Koliko hoćeš. Ima koliko hoćeš. I sramota te, razumeš, kažeš si hrišćanin, pošto povezuju s tim stvarima i dan danas, ja kada si hrišćan, kao, a da, ti si kao na TV, oni, ovi što je prave džumbus, kao, ne, nisam ja to, nisam to, moram da definišem šta nisam, da bi razumeli šta jesam. Uglavnom, bit će među vama, i to je tako, i bit će i tu isto. Ti pazi da ne budeš. Kaže, lažnih učitelja,
koje će uneti jeres i pogibli. Ovo jeres, to je heresa, ali lažno učenje, pogibli, to znači koje stvari koje uništavaju. Hrišćanske stvari koje pod navicama su hrišćanci, koje će da unište tebe i ne čine tvoj život da ide ka nečemu, nego te uništi. I kaže, odricat će se gospodara koji ih je iskupio i dovodit će sebi naglu pogibao. To znači da će se odreknu Isusa. Ne mora da znači da se odreknu, da kažu ja ne verujem. Razumeš? Ali se odreču toga da je on sve što mi treba. On je moj spasitelj. Jel da? To je da u redu, ali još nešto ćemo dodamo tome i onda se rađa lažna nauka. Znaš. A opet u Isusu je sve što ti imaš, sve što tebi treba i sve što meni treba. Ne treba ništa druga. Samo mi on treba. Kaže, ako se njega odrekneš, odrekao si se svega, jel da? I kaže, mnogi će doći, drugi stih, za njihovim nečistotama. Pazi, Petar govori nešto što je tako. Ne, možda će. Ovo je, inače, Petar citira Isusa. Isus kaže, doći će lažni učitelji. Pazite se, jer će mnoge da odvuku sa sobom. Odvući će, znaš, odvući će i probat će da odvuku i probat će bilo koji način, samo da naš zgrabe za sebe i kaže da njihovo pogibao ne docni, ne kasni. Šta to znači? To znači da nije moje da ih ubijem, nije tvoje. Nismo u starom zavetu, nego je Boži problem i on će rešiti. On će izvaditi kukolj i žita u svoje vreme. Čitamo o tome u celoj ovoj drugoj glavi. Kažu, lakomstvo lovit će vas izmišljenim rečima. Lakomstvo znači pohlepa, želja za novcem. Po toga što hoće novac, hoće nešto za sebe, lovit će vas izmišljenim pričama. Izmislit će bilo šta samo da bi uzeli i uspred nekoga zgrabe, da bi oni izgradili sebe, svoj život. Lakomstvo, znači hoće nešto. Razumeš, što ti je ono, hoćeš nešto od neke osobe, onda si s njim dobar, onda ga grliš, onda juj, sve je okej, okay, razumeš, da bi ga pridobio, znaš, da bi ti uzeo nešto od njega. Tako funkcioniše. Kaže, njihov sud odavno ne docni i pogibao njihova nedrema. Znači, kraj njihov ne spava. Znaš, ja, meni drago, Božje, Bog će da uradi, razumeš, Bog vidi motive, Bog vidi srca, znaš, tako da kad god ja hoću da uzmem kamen, kad ja hoću da ubijem nekoga, onda bolje da uzmem taj kamen i da čvoknem sebe u glavu, da se probudim i radim još čekaj, no, Bog radi, nije moje da sudim, nije moje da bacam kamen, znaš, njihova pogiba ne kasni i ne spava. Znaš, kad neko zaspi, pa je zakasnio. Znaš, njihov sud ne kasni. Zašto Bog ne kasni? On zna. On zna sve. Jako zanimljivo. Isus je to rekao unapred će biti, znači Bog to zna. Kako je dobro. Ali koja sramota da je tako, jel da? Ali da razumeš. Kaže četiri stih. Jer kad Bog ne poštede anđela koji sagrešiše, nego ih metnu u okove mraka paklenoga i predade da se čuvaju za sud. I prvoga sveta ne poštede, nego sačuvavši samo smoga Noja, propovednika pravde, i navede potom na svet bezbožnički, i gradove Sodom i Gomoru sažeže, zapali, i razvali, i osudi, i postavi primer bezbožnicima koji će postati. I izbavi pravednoga Lota, koga osramotiše bezakonici nečistotom življenja. Jer kad življaše pravednik među njima, gledajući i slušajući bezakonja dela, mučaše od dana do dana pravednu dušu. Zna gospodin pobožne izbavljati od napasti, a nepravednike mučeći čuvati za dan sudni, a osobito one koje idu za telesnim željama, i tako dalje. Ponovo učimo, jel da, o tom mentalitetu, da ti bude jasno ovo upozorenje, naš za mene, za tebe, za svakoga. I kaže da oni uče lažne nauke, vuku ljude za sobom, hoće da su bogate, hoće da izgrade sebe,
na grbači nekoga, njihov sud ne kasni i ne spava. Znači, Bog će rešiti. E sa druge strane nam daje primer, tri primera, tri velika primera. Kaže da ako Bog nije poštedeo anđele koji su pogrešili, nije poštedeo gradove Sodomu i Gomoru i nije poštedeo svet. Kao misliš da će da oni pobegnu tek tako? Znači, da govorimo o ovim primerima. Anđeli, kaže, ako nije poštedeo anđele koje se grešiš, ovde govorimo o anđelima koji su harali za vreme Noja, to čitamo u prvoj Mojsijevoj, vreme gde su ljudi toliko već prešli te neke granice ljudskih ispitivanja i pokušaja i kvazi duhovnosti, da su počeli sa tim nekim anđelima, tim demonskim palim anđelima, bukvalno, da imaju odnose, fizičke odnose, žene, i kaže, rađali su se neki džinovi, i glavno vidimo da to vreme je bilo vreme koje je bilo užasno vreme, jel da? Bog je osudio svet, uništio je celu zemlju. Prvenstveno počnemo od tih anđela. Naš anđeli su Božje stvorenje, Bog ih je stvorio, pobunili se protiv Boga kao i Lucifer, ne razumemo potpuno priču, ali šta se desilo? Kaže da ih je Bog uzeo i stavio ih u lance pakla i mučeći čekaju sud. Znači, nema ono kao, izvinite, molim vas, pali anđeli, oni imaju neku povlasticu, pošto su, kao zeznuli ste, prevarili ste ceo svet, bukvalno. Jel da, sem Noa i njegovu porodicu. Išli ste i demonske stvari, okultne stvari su bile neverovatne to vreme, kako čitamo. I uglavnom, Petar kaže, Bog nije poštedio te anđele, misliš da će ove ljudi da poštede, koji predstavljaju Boga pogrešno. Mislim, ja njima, jel da? Uglavnom, to je prvi primer. Drugi primer kaže da, jel da, nije poštedio svet. Pazi, kad razmišljamo o našem svetu, mislim, to je veliko. Mislim, veliko je to, velike planete. Ali kad razmišljaš o svemiru i našoj zemlji, to je malo. Naš unutra živimo u ovoj supi, se kuvamo. Jednom u prošlosti Bog je uništio sve. Uništio je svakog čoveka, svaku ženu, svaku životinju, sem riba i sem ti što su plivali u vodi. Bog je uništio sem od svake vrste, jel da, koje su ušli u Nojevu barku, sem Noja, njegovu ženu i porodicu. Bog je uništio Noje svet. Zato što je svet otišao i otišao u neku prešu granicu. Otišli su i bavili se tim demonskim stvarima, bili su prevarani i varali su i Bog je završio sve to. Govorimo o svetu. Ne znam koliko je bilo ljudi onda na zemlji. Znaš, da ih je bilo 1 milijarda. I to je neverovatno puno, ne? Kad razmišljaš o tome gde mi hodamo na leševima. Ispod nas negde, razumeš, su leševi. Da sad ne idemo u detalje, ali nafta, razumeš, nafta ti je, znaš, ima veze sa leševima i kako se raspada ljudsko telo i ne samo s tim, ali ima veze s tim. Uglavnom, da ne govorim, ako bi kopao, razumeš, našo bi leševe. I nađu se leševi. Uglavnom, to je svet. To ti je ono upozorenje, kao ako Bog nije poštedeo svet, nije poštedeo anđelska bića, zašto je poštedeo par ovih, razumeš, ljudi koji su totalno izvitopereni. Treći primer, nije poštedeo Sodom i Gomoru. Sodom i Gomora su naselja. Sodoma je jedno naselje, Gomora drugo naselje, ceo taj lanas naselje, kao recimo Subotica, Palić. Ja sećam pre kad sam bio mlađi, stvari kad sam bio mlađi, pre par godina, ako bi otišao, vozio prema Somboru, na tom putu za Sombor, znači izašao bi iz Subotice i ušao bi u Crveno selo. Sećate se toga? Neki od vas. Crveno selo, to je tamo gde je kod Buvljaka. Ali ne više table. Table skinuta. Crveno selo je sada deo Subotice. Znaš, to je naselje, Crveno selo, više nije kao poseban grad ili šta god je bilo. Ideš i sada nema nego tek posle, imaš Suboticu i nema. Dolaziš iz Sombora prema Subotici, više nema Crvenog sela, nego piše Subotica. Kada se to desilo? Tako je Sodom i Gomora, to da kažem, to su naselja.
Znaš, to je dosta puno naselja koje su bili tamo gde danas Mrtvo more na tom delu, taj gornji deo Mrtvog mora. I uglavnom, šta je bilo s njima? Ljudi koji su otišli na stranu, mislim, totalna laž, totalna izvitoperenost ljudskog bića. Biblija govori da su se muškarci okrenuli prema muškarcima. Bizarno. Žene prema ženama. Znaš, da ne govorim dalje, ali jako bizarna kultura. I to je bilo normalno. Znaš, to se mi ne razumemo kao, hvala Bogu da ne razumemo, ali ja sam čitao neke stvari, to je bilo sasvim normalno i čak što više, ako ti to nisi uradio kao muškarac, ti si u društvu bio, gledali su te kao jedan škart, kao da nisi normalan. Tako da si morao, bio si primoran, to je bio standard u društvu. Mislim, koja je izvitoperenost, jel da? Uglavnom, šta je bilo? Te laži i šta? Bog je poslao vatru i uništio je. Uništio je. I govorimo o Lotu. Noe, Bog je spasio Noja i njegovu porodicu. Lot, Bog je spasio Lota. Ako sjećate, Lot je bio sinovac od Abrahamovog brata sin. Jel da? I uglavnom je putovao sa Abrahamom i toliko mi se namnožila stoka da nisu mogli više biti zajedno, da ne je bilo konflikta. I jela, bilo je priča, ok, Lot, da se razdelimo, i bili su tamo gore na jednoj planini i, znaš, Lot je pogledao sa planine i pogledao tu dolinu Jordana, kako je zelena, razumeš, i taj deo gde je Sodoma i Gomora i razmišlja, ja idem tamo. Znaš, i otišao je tamo. Abraham je opet digao oči, molio se Bogu, znaš, išao da ga Bog zove. Lot je odabrao sam gde on hoće da ide, Abraham je odabrao gde ga Bog zove. Jel, to su druge totalno drugačije stvari. Lot je sišao dole da živi i kaže Biblija, sve više i više se je sve bliže i bliže se selio prema Sodomi i Gomori. Zašto? Zašto je tamo, to su gradovi, znaš, to je kultura, tamo je beton, tamo je struje, nema struje, samo primjer govorim, tamo je novac, tamo je škola, znaš, deca mogu da idu u školu, ne moram da ih vozim, nego tamo živim, ne plaćam prevoz toliko. Znaš, vratno praktični razlozi, ali kako se približavao tamo, počeo da živi tamo, i kaže Biblija da je svaki dan mučio svoju dušu, gledajući te stvari koje su oko njega. Jako je zanimljivo. I Bog je šta uradio? Posle je došao na zemlju, anđel je došao na zemlju i izvadio je Lota odatle. Idi, Bog će da uništi. I Lot je izašao. Bog je spasio taj život, jel da? Jako je zanimljivo. Kaže da Bog zna da spasi one koji su njegovi, a one koji nisu, mučeći da ih drži i da ih čeka, da ih pripremi za sud. Tu vidimo dve stvari. Vidimo anđeli koji su osuđeni, vidimo gradove koji su osuđeni, vidimo svet koji bi osuđen, jel da? Zapali ih, uništio ih, čuva ih za sud i vidimo osobe koje izvadi odatle. Noja i Lota, koji je izvadio iz užarene peće, ako mogu da kažem. Ti ja da posmetramo Lota, rekli bi, Lot ne može da bude hrišćan nikako. Pošto mi uvek želimo da definišemo sve, pošto smo, naš, ne znam zašto, ali želimo da nam bude sve u glavi crno na belo. I posmetraš da si ti tamo bio u to vreme, rekao bi, kako može hrišćanin, kako može hrišćanin da živi u Sodomi Gomori? Možda bi ja to rekao. Znaš, ali ko je moje, nije to moje, razumeš, to je njegov život. Opet Biblija kaže da je on bio pravednik. Ne, muče je pravednu dušu gledajući te stvari. Znači, bilo mu je teško, ali je bio pravednik. Razumeš? Bog zna kako da izvadi pravednika, da spasi, da ga izvuče. Koja je uteha za ovaj svet u kome živimo? Znaš, koja je uteha da Bog zna ko je pravedan i Bog zna ko nije pravedan. I on će u ovom svetu da napravi razliku i Bog će uzeti i naći će njih osmoro od celog sveta i spasit će njih osmoro tako što ih stavi u brod. Razumeš? Naći će u celim naseljima Lota i spasit će Lota zašto je pravednik. A sve ostalo će da zapale. Naš Bog pravi razliku kada govorimo o tome, naš pravda i nepravda,
nepravedan će da doživi sud, pravednik će biti izbavljen. I o tome govori ovde Petar kad govorimo o lažnom učenju. Znaš, u gomili danas u hrišćanstvu, govorimo o hrišćanstvu, ne govorimo naš, o nehrišćanstvu, ne govorimo o Jehovinim svedocima, ne govorimo o adventistima, ne govorimo o mormonima, ne govorimo o Hare Krishnašima, ne govorimo o budistima, o muslimanima, govorimo o nečemu što je hrišćanstvo, što mi zovemo naš, nešto što je slede Isusa. Bog možda i vidi razliku. Znaš, ko je stvarno pravednik i ko nije pravednik. Znaš, i hvala Bogu da u celoj toj supi da se nalazimo, Bog može da izvuče. Ja kad sam bio klinac, volao sam da jedem samo testo i supe. I prvo je bilo teško da ukapiram, pošto kašikom ne možeš. I onda sam kapirao da postoji viljuška, razumeš. I savršena alatka, gurnaš i izvučeš. Znaš, u supi ovog sveta Bog zna kako je spasi, kako te izvuče tebe, kako da te zaštiti, kako da te održi. Ali budi mudar i odaberi kao Abraham, znaš. Vidiš, idi tamo da te Bog zove. Ne tamo da ti hoćeš, da ti vidiš da je dobro, pošto, znaš, Lot nikad više nije živo u takvom gradu. Čitamo da je živo u planinama, u pećinama. Beže je od kulture, beže od toga da deca idu u školu normalno, razumeš? Živo je dalje od svega toga, pošto mu bilo dosta opeko sa jednim, jako zanimljivo. Dalje, kaže 10. stih, znači, naročito, znači, zna Bog da zna gospodin pobožne izbaviti od napasti, a nepravednike mučeći čuvati za dan sudnji, to smo videli, je sa 10. stih, a naročito one koje idu za telesnim željama nečistote, i nemare za poglavarstvo i koji su bezobrazni i samovoljni, znači svojom voljom idu, i nedršću huleći na slavu kao anđeli koji veću snagu i silu imaju, ne izgovaraju na njih pred gospodinom hulnoga suda, a oni kao nerazumna životinja koja je od prirode na to stvorena da se hvata i kolje, hule na ono što ne razumeju i u pogibli svojoj propašće, primajući platu nepravde. Ovo je inače prvi deo 13. stiha i od onda počinje drugi deo. Uglavnom, u ovom delu naš Petar im govori o tim ljudima, opisuje ih kakvi su. Bog će osuditi naročito one koji idu za telesnim željama, znači koji su motivisani telesnim željama. Bilo koja želja je u meni i vodi moj život, upravlja mene, diktira mi tempo, nije dobro. Moje telesne, u hrišćanskom životu ne diktira naš život tvoje telo. Jel'a? Ono što ti hoćeš telesno. Ako je tako, onda nije dobro. Nego diktira tempo Bog koji te vodi, koji te upravlja, nešto ja hoću. Ja hoću, ja imam ovakve planove, ja imam kao dobre. Ne ide tako, jel da? Znači, naročito one koji za telesnim željama, nečistote, tu već govorimo još gore, još... Nekad imamo telesne želje koje su dobre. Hoću da budem pilot, hoću da budem milicajac, hoću da budem vatrogasac. Možda bude dobro. Ovde govorimo, hoću da budem u grehu. Znaš, to je njihov cilj, to im je želje u srcu. I kaže, nemale za poglavarstvo, nedrhću, huleći na duhovne stvari, o tome govori. Kaže, kada anđeli ne govore prokletog suda, znači anđeli ne kažu drugim anđelima, idi u pakao, znaš, idi u pakao i ne znam ja, crko ti anđeli, ne znam, pali anđele. Nego, kao što ćemo da čitamo u Judinoj poslanici, nek ti Gospod zapreti, to je Mihajlo rekao Sotoni. Nije rekao Sotoni, Sotono, izađi iz njega i ne znam šta, i razgovaraju sa, nego nek ti Bog zapreti, razumeš? Znači, kada govorimo o duhovnim bićima, koje mi ne razumemo potpuno, postoji nešto da anđeli kažu drugim anđelima, nek Bog reši stvari. A tu na zemlji, kada govorimo o ljudima koji su šarlatani, koji su kao hrišćani, nema razumevanja za duhovne stvari,
vidimo izvitopere nas da ljudi ne puštaju ništa. Idu sami kako oni misle da treba da idu. Na što me se govori ovde? Nema poštovanja drugih ljudi, nema poštovanja nikakvog autoriteta, ni fizički, ni duhovno. E sad, šta govori duhovno ovde? Ne znam, da se vidu nekada kad neko isteruje demona iz nekog danas. Uhvate ga, njih troje, stave ruke na njega i čovjek razgovara s demonom. Ti, kako te ime? Ime mi je Mišika treći, razumeš? Zašto si tu? Znaš, i priči razmišljam kao, je. Ja u Bibliji to ne vidim. Vidim da Isus to uradio. To je Isus. Isus malo, znaš, na drugačiji nivo od tebi, od mene. Znaš, ko si ti, ja sam legion, ide od njega, razumeš, i ćao. Ovdje vidimo nešto što je izvitopereno i uglavnom ne znam da stavimo te stvari i ako ne vidim da je biblijski, meni to ne zanima. Znaš, stvarno. Čak i ako ima možda nešto nadprirodno, mada često sumnjam, pošto baš mi taj pokazao nešto jako zanimljivo. Gledali smo, pokazao mi jedan klip u Africi, znači pričamo mi o Africi. Afrika vam je naj... Na planeti Zemlji danas, trenutno, Afrika je zemlja gde je najveći procenat prevare. Najveći procenat prevare. Znači, Afrika je najgora. I je ono kao, je. Kada govorimo o hrišćanstvu u Africi, jako uvrnuta stvar. Uglavnom, ja dobijem mesečno jednom mail i sa drugih adresa, druge ljudi uvek, i to su uvek ljudi iz Afrike, znam. To je, i pišu mi kako su to žene, neke koje umiru od raka, i pišu mi kako hoće da daju nekome 200 miliona dolara da ih pomogli nekoj službi hrišćanskoj i hoće meni da to daju. I meni, ja umirem, kad to čitam, ja umirem od smeha pod jedan zbog toga što imaju nevjerojatnu maštu. Znači, te priče su kao, znaš, moj muž je bio to i to i to, on je umro u ratu, sad sam ja ostala tu sama, umirem od raka i govorim, i smešno mi je zbog toga što su njihove priče neverovatne. A s druge strane se iznerviram neverovatno i uvijek hoću da odgovorim da im psujem na engleskom. Ozbiljno. Hoću da im psujem na engleskom. I hoću da im napišem prokletstvo da im Bog izvadi oče. Na zbog čega? Ne iznerviram se zbog toga što priča gluposti, laže me, nego se iznerviram zbog toga što je zapakovao tu hrišćansku priču. Znači, potpuno teološka ispravna što im pišu. Nema nijedna teološka greška. Spomenju Isusa, Sveto Trojstvo spomenju kako je bolje dati nego primiti. Spomenju mi apsolutno, potpuno, 100% teološki ispravne stvari i poludim zbog toga što razmišljam koja sramota. Nemaju ni jedno, ni malo poštovanje prema Bogu, nego znaju teologiju, ne znam odakle im to, i uzimaju to i hoće da prevare muflone. Znaš, koji nisu upoznati, ne znaju da provere odakle dolazi email i vidiš da kao, ovo je iz Afrike, razumiješ, i znam tu priču, znaš, to već godinama i glavno ako dobiješ takav email, odmah briši. Znaš, ono što traže je, dobit ćeš 200 miliona dolara. 200 miliona dolara bi volio da dobijem. Znači, volio bi. Napravili bi još jedan sprat, popravili bi sve što treba se popravi, platio bi gas unapred, i svakog bi častio, razumeš. Volio bi da dobijem 200 miliona, ali ono što traže kao da bi ja to mogu ti pošalji mi tvoje informacije. E to je, znaš, i ti pošalješ informacije i onda ima svašta. Čak i bilo da su iz Afrike došli ljudi na tu adresu u Evropu, kucali mu na vrata i tražili su svašta, razumeš. Mislim da ti ne pričam, znači jako je Afrika posebna. E sada još jedna priča, znači nema poštovanja prema duhovnih, nema straha, znači potpuno đubra. Druga priča, to što sam počeo da pričam sa Tajom, smo gledali, pokazali jedan klip kao u Africi je i naš ono šator je i tip jedan propoveda i kao sad će da ima posle te propovedi istrivanje demona ili šta god. Kao, ko ima demone, dođe napred. I kao dolazi neki tip, nešto, on je kao opsednut, razumeš?
I ovaj počne se moli za njega i počne da se govori jedicima i tresu se, razumeš, i ovaj ti padne na zemlju, pošto demon ga, razumeš, ono, naš, totalno je u nekom transu i demon hoće da izađe iz tog tela i tipu koji je na zemlji zvoni mobilni. I ovako, znaš, trese se, i ovako gleda i kaže, on pastor, čekaj samo malo, budu ne. I razgovara, i odgovara, i kao, ovaj pastor sedne na stepenicu, ako čeka da završi, ti spusti telefon, i ovaj kao, dođe pastor ponovo, izađe, idi, idi kao, beži, beži kao, znaš, pokvario se cijela stvar. I radim što, kako to je moguće? Kaže, taj ono što urade je da u Africi plate osobu da bude bolesna. Znači, plate mu i kaže, ti budi slep, ti budi da ne možeš da hodaš, plate im, i kada bude na kraju, zvaćemo te i ti budi slep i kao bit ćeš izlečen, znaš, namešteno je. I uglavnom, funkcioniše, pošto ljudi čuju, bilo je čudo, i gomila sledeće nje dođu na tu crkvu, razumeš, i onda mu se vrate pare, mu se vrate koje je uložio tog slepca, razumeš. Biznis, mislim, koja sramota, koja sramota da koriste Božje ime, nema poštovanja prema ničemu, znaš, ne mogu još prevaren, razumeš, ljudi koji, znaš, tu nešto izvode, razumeš, to, gde vidiš u Bibliji da se to desilo? Ja ne vidim u Novom Zavetu da je jedan apostol i součenik to radio. Ono što vidim da neko ko je pokušao da imitira Pavla, sedam sinova Cefe, su išli i istrivali demone, jel'a? Pokušavali su. I što je demon rekao, kao, znam ko je Isus i znam ko je Pavle. Ali kao, ko si ti? Ja mislim, kuda su demoni njakaju čoveka i nekomu smeta tu neki sinovi iz Cefe, sveštenika, se prave da su oni neki faktori duhovni i demon pogleda kao Raniša, šta, ko su ovi? I kaže, razbio ih, razumiješ, taj čovek. Kao ono, i onda više ne ideš da se igraš s tim stvarima. Uglavnom, znaš, pored govnog šarlatana, moliš se da Bog oslobodi, razumiješ? Pogotovo mi na zemlji, razumiješ, ne igramo se tu nekih. Ali ovde se govori o tome, o tim ljudima koje vidimo danas i znaš, zadnje, meni dobio sam u sanduče, dolazim u kući s oteljom, virim iz sandučeta nešto, gledam kao Bruno neki koji leče. Ne znam da ste vi dobili kao njegova slika na prednjoj strani, izgleda opasno oko. Crno-bela slika, ramišam kao da je sedem na WC-u kad su slikali ovo ili kako, ali tako mi izgleda. I ne mu čitam te stvari, čitam nazad zadnju stvar. Uglavnom imaju video, ne znam sam pričao, nekom sam pričao, uglavnom imaju video i imaju film koji će da predstave i pozvali su svakog kome ubace tačno vreme. Odeš i gledaš film i nakon tog filma se izlečeš. To je već novo, to je već, ja nisam čuo takvu nebulozu još, razumeš, u životu, ali i tačno imaš opis kako to, pogledaš taj film, imaćeš osjećaj kako se naježiš, imaćeš osjećaj kako ti hodaju mravi. Znači, stvarno, piše, osjećaj, ja mislim, kako se kaže, kad puno mravi, mravinjanja, i neki termini koje ja čitam, ja kranišam kao, nemoj me zezati. Ali, znaš, od poštskog sandučeta do kanta za smeće, pošto tamo završi to, samo sam razmišljao kako imaju takav video koji izleče ljude, zašto ne daju svakome na planeti zemlje da bude izlečen? Jel'o? To je moje pitanje. Da ti imaš lek, šta bi radio? Dao bi svakome, ne? Ne, dođete kod nas, jel'o? I onda ćete biti izlečeni sa videom. Pa nemoj zezati. A uglavnom da razumeš, da ne budeš prevaren. Nemoj da budeš prevaren. Moliš se i Bog leči, Bog radi. Pusti šarlatane. I o tome se govori, o tome govori Petar. Ne puštaju i izvode i oni znaju duhovne stvari koje niko u Bibliji ne zna i nisu definisane i ne zanimaju me. Nemoj da boš prevaren. Kaže, oni misle, to je 13. stih, da je slast častiti se svaki dan. Ovo je, znači, ne onda se časta, razumeš, sa kaficom, nego tu se govori o luksuzu. Govori se o luksuznim žurkama koje su bile jako nemoralne. S jedne strane, kao neka duhovnost, ali u realnost njihovom životu, znaš, od novca i od svega grade sebi svoj život i živi u nekom luksuzu, o tome se govori.
Znaš, jako ista priča kao i dan danas. Kaže, oni su sramota i greh koji se hrane svojim prevarama, jedući sa vama. Kaže Petar, s vama su. Oni jedu tamo, znači vi jedete i oni jedu, pored vas su. Kao pazite, jel da? Imaju oči pune preljubočinstva i neprestanog greha, prelašćuju, ova reč prelašćuju, to znači da loviš nekoga tako što ga prevariš. Prevarom ga loviš, jel da? Kada nemaš šta da prodaš, a kažeš imaš šta da prodaš, imaš da proizvod, prevario si nekoga, to rade. Varanje vuku ljude, kaže, znači, prelašćuju neutvrđene duše, one koje nisu utvrđene, koji su sveži u hrišćanstvu, možda, koji još ne znaju, idu i vrebaju. Pazi, vrebaju tebe. Sam hvala Bogu što većina od nas su stari hrišćani i prepoznaš kad te neko, znaš, kad te neko soli pamet. Ali pazi, što vrebaju tebe u ovom gradu, vrebaju te i čekaju i dišu, jedva čekaju da neko nešto ima protiv nečega da ga odvuku, razumeš, pazi. Kaže, imaju srce naučeno lakomstvu, znači srce im je naučeno za pohlepom, za novcem, da hoće. Znači, to je ono što oni jesu. Deca kletve, deca prokletstva. Znači, prokletstvo ih čeka i nema, oni su takvi. I ne, znaš, takvi su kakvi jesu, nevjerojatno je. Kaže, pa jedna se tih ostaviš i pravi put. Znači, nekad su bili na pravom putu, ostavili su pravi put, ostavili su Isusa, što je užas. I kaže, zađoše i idu putem Balama Bozorova, kome omenje plata nepravedne, ali bi ukoren za svoje bezakonje, Scott Nemi, ili taj magaras, čitamo u starom zavetu, progovorivši glasom čovečim zabrani bezumlje prorokovo. Znači, kaže da su oni kao Balam. Balam u starom zavetu, znači u celom novom zavetu je slika proroka koji je čoveka koji radi za novac. I ne zanima ga šta će da radi, zato što je plaćen i hoće da zaradi pare. Znaš, oni su na tom putu. Da malo govorimo o Balamu, par minuta, neće puno, pošto je malo kompleksna priča. Da skratim kompleksnu priču, lažni prorok, kome ja sam ubeđen Bog služio, naš, i kucao mu na srce, naš, jedno vreme, i on je rekao, ne, ja hoću da poslušam Balaka, kralja Moabskoga, i hoću da uzem platu koju on meni hoće da da, da proklem Izrael. Znači, taj kralj Balak je pozvao Balama, tog proroka, da dođe i da baci neku vračku na Izrael. Kao, čiriba, čiribu, nek, želi nešto da baci neku vračku na Izrael, da ga prokle. I nije mogao, pošto je kao, mogu da govorim samo što Bog hoće, a Bog hoće da blagoslovi Izrael, tako da, i to je sve okej bilo. Ono što vidimo kasnije, ako hoćeš kući pogledaj, u 4. Mojsijevu, u 31. glavi, u 16. stihu, to ti je definicija njega. Na kraju, ipak, nije uspeo da zaboravi to što je Balak, kralj, nudio, tako da je otišao, primio je novac i nije proklao Izrael. Nije otišao i napravio neku glupost, čarla baba da pukne žaba, nego je rekao Balaku, kralju, savršeni plan koji da Balak sprovede, i ako to uradi, Izrael će biti proklet. I to što je Balam uradio je bilo savršeno, kada govorimo o zlu. Rekao je Balaku, idi nađi lepe žene u Moabu i pošalji te lepotice među Izraelce. I onda će Izraelci, muškarci, da se zaljube u njih, znaš, počeće da budu zajedno sa tim ženama koje ne slave Boga, i onda će, zbog toga što će ti ljudi se okrenu ka idolima, Bog biti besan na Izrael, i bit će proklet. I tako je bilo. Znači, ovo je savršena demonska stvar što je Balam uradio Izraelu. I bukvalno, znaš, bile su posljedice toga. I kaže, tako i su ovi lažni proroci. Zbog novca će, znači, naći način, znaš, da uzmu i da proklu. Pošto, znaš,
neke reči gluposti ne funkcionišu, ali praktičan savjet funkcioniše. Znači, koja je katastrofa? Pazi, znaš, novac, na kraj krajeva svih ovih priče je novac. Znaš, pohlepa. Kaže, ovo su bezvodni izvori. Izvor bez vode je rupa. Nema smisla, da. Oblaci magle koje progone vetrovi. Znači, oblaci koji idu bez veze. Samo smetaju, jel da? Za koje se čuva mrak tamni u vek. Znači, večan mrak čeka. Jer govoreći ponosite i lažljive reči prelašćuju to ponovo, znači, varanjem, znači, love prevarom. Znači, prelašćuju na nečistote telesni želja one koji od skora beže od onih što žive u prevari. Znači, ovi koji su nedavno pobegli od svega toga, idu i vrebaju. Samo čekaju, razumiješ, da nešto zgrabe. Kaže, i obećavaju im slobodu, pazi ovo, obećavaju im kule i gradove, jel da? Dođi tu i bit ćeš, znaš, i izlečen, razumiješ, i sve, i ne znam ja, a sami su robovi pogibli. Sami robuju uništenju. Robovi su, jer koga ko nadvlada, onaj mu i robuje. Jer ako odbegnu od nečistote sveta, poznanjem gospodina, i spasa našeg Isusa Hrista, pa se opet zapletu u njih, bude im, i budu nadvladani, bude im poslednje gore od prvoga. Jer im beše bolje da ne poznaše puta pravde, negoli kada poznaše da se vrate natrag od svete zapovesti koja im je predana. Jer im se dogodi istinita propoved, pas se povraća na svoju bljuvotinu i svinja okupavši se u kaljužu. Znači, ovde govori tim ljudima, došli do istine prvo, čuli su istini, čuli su Isusu, i kao, je, super. Bog ih izvadio iz nekog života koji je bio užasan. Ali onda su se vratili, ostali su Isusa i kaže, postalo im još gore. I to je tako. Isus je rekao, jel da, kada Bog oslobodi čoveka, jel da, i ako se čovjek vrati nazad u svoje đubre, bude mu još gore. 7 puta gore nego što je bilo. Njima je, oni postanu da budu 7 puta gore osobe. Pogotovo kada izgubiš to srce, izgubiš taj osjećaj za, naš, za autoritetom, naš Bog, razumeš, anđeli, svetost, i ideš i huliš i zašto je najbitniji si ti, naš, cele priče. Kaže, dešava im se to što govori Stari Zavet, pa se vraća na povraćanje i svinja okupavši se u blato. Jedan psa koji jede svoje povraćanje. Izvini, tako je si to sa blaznima. Znaš, on se ispovraća, kao koji primjer. Biblija govori o tome, tako da jedan slovo da govorim o tome. Znači, on se ispovraća. Sa čaj se ispovraća, ali se ispovraća i stvarno je, znaš, odvratno. I uglavnom, ono što uradimo, mi hoćemo da očistimo to, zašto to ti ne treba. Znaš, ne treba ti pola svarena hrana i, znaš, to ti ne treba. I ako se približim blizu onoga što je ispovraćao, hoće da me ujede, pošto je to za njega hrana. Ozbiljno. Znači, on to u njegovoj glavi, to nije povraćanje, nego to je hrana. Ja hoću da uzmem od njega njegovu hranu. I razmišljam kao, čovječe, to je bilo već u tebi, razumiješ, kao, da ste nešto drugo bolje, samo dođi i stvarno, znači, napadnete, pošto je to za njega hrana. I onda razmišljam, dobro je, pojedi, razumiješ. I pojede, i uživa. I smeje se, i radostan je. Na zbog čega? Pošto njegovi prohtevi za hranu su drugačiji nego naši. Naš, mi sedimo za stolom, imaš rim, imaš naš zapaljen sveću, imaš špagete, ali isto izgleda kao i ono, uglavnom, naš, i pojedeš. Mi drugačije, naš koncept onoga što mi jesmo, i koncept hrane za nas je drugačiji nego za njega. Znaš, on miris, to je hrana, bez obzira da to, bez obzira kom smi, u kojem stanju je. Zašto je to pas? I on tako, to je njegova percepcija toga. To je njegova priroda i nije moj pas jedini koji jede povraćanje. Ako ti imaš psa, ko ima psa? Čiji pas jede povraćanje ovde? Zašto je to njegova priroda? Razumeš?
nije problem, tu je njemu je tu svejedno, pošto on i gore, da ne pričam. Ali glavno, govorim, tako isto svinja, kad je okupaš, okupaš je lepo, znaš, i ima ljudi koji imaju kući svinje kao kućne ljubimce, ima, to je zanimljivo, ali okupaš je, znaš, i sve, i našminkaš je, i bučaš je, znaš, cipelice, razumeš, i sve, i mantil lep, i mašnicu, i nazoveš je kako hoćeš, ali svinja je svinja i priroda je da bude u blatu. I to je okej za nju. Znaš, to je ono što svinja jeste. Šta kaže Petar? Kaže, ovo je njihova priroda. Znaš, oni to rade od toga što su po prirodi ovo što jesu. Njihova priroda mora da se promeni da bi oni bili drugačiji. Svinju ne možeš da promeniš. Da bi svinja postala ovca, moraš gene. Moraš neku injekciju da se pretvori ovca, jel da? Tako isto ovi ljudi, mora Isus da ih promeni. Znaš, drugo nema. Tako da tu ću stanemo, ali ovdje imaš gomilu stvari koje su, nisu praktične u smislu da sad kao šta da radim s time, ali upozorenje jeste, praktično upozorenje u vremenu u kom ti ja živimo, gde će biti sve više lažnih učitelja, znaš, koji će da vuku ljude za sobom. Znaš, treba ti Isus. Znaš, Isus ti je dosta. Ako ti neko dođe i kaže treba ti još nešto, nije dosta Isus. Znaš, ako te neko hoće da te impresionira nekim duhovnim stvarima koje nisu u Bibliji, neke sile, šta god da jeste, ti se drži onoga što je tu u Bibliji. Što je Isus rekao, što su apostoli radili, što su rekli, znaš, to je ono što jeste, sigurno. Ovo ostalo ne znam i ne zanima me. Uglavnom, to je to za ovo veče. Da ćemo imati gospodinu večeru, tako da doći ovdje na podeliće pesmu, kako dolazi ovdje na slobodno, ustanite, uzmite je setio milosti, to uvek govorimo o tome, milost, Isus nas je očistio svojom krvlju, svojim telom, njegovim telom, slovenim telom smo spašeni, njegovom krvlju smo oprani, to nam treba, ne? To nam treba svakome, svaki dan. Treba ti svaki dan. Koja je dobra stvar u hrišćanstvu?